Nija, nedelja. Zna se. Samo što je Milan sve više preplanuo. Ne moraš ni ideš na more, čovječe, to je to. Ovo je tvoje more. Pa ja se nadam da neću to. Da ću ovdje ostati u Šimanovcu, na Bazenčiću, sam malo da izlejim. Da. Možda ću kuće svoje dovesti u Pečkaratu, da ima, da pravi žuto društvo. Je se plašiš šta će biti kad se otvore ova vrata i izađeš? Pa, naravno se plašim. Prvi put sam ovako izolovan od sveta i od informacije. Meni informacije najviše fale. Majke, ali neke normalne informacije. Ja, kažeš mi, ovakav inače privatno nisi. Nisam stvarno. Imam neki svoj život, svoj svet. Imam prijatelje, porodicu, životinje. Imam mačke, pse. I jednostavno živim svoj život, a posao kojim se bavim isključivo, čim prekine vezu sa nekom poznatom, ako zovem nekog poznatog za intervju, i neki problem ako me možda i optereti u tom momentu, čim završim to i napišem, ja više se ne bavim tim. A ovdje je nemoguće prosto, jer sam osuđen da budem 24 sata sa ljudima i da ne radim to što radim, ja bi se smorio, jer meni bi bilo dosta. Pa čime da se baviš? Šta da da kopam? Tako da, nadam se da me onaj koji treba da me shvati, shvati, onaj ko nije, šta ćemo, ja mislim. A ne vredi objašnjavati, to je to. Da. Šta se dešava, Milane? Znam da je sad već ludilo u glavama, čeka se ovo veliko finale. Svi su se opteretili, da. Već su mnogi kućama u glavi. Jednostavno, nema tu sad nekih ni kvalitetnih priča, ni konstruktivnih rasprava. Sve se svodi, ide iz krajnosti u krajnosti, ili se ćuti, ili se ide do žestokih svađa, koje se i dalje, nažalost, vode isključivo zbog crne trojke. Slobalu na Kia, došlo je do totalnog, ne znam, kolapsa danas. Luna je izgubila totalno kontrolu i mogu ti reći da meni danas bilo žao baš Lune i večeras sam otišao kod nje u krevet i podigao se. Ona kaže, ja sam svima za sve kriva. Ja kažem, ali ako ti to misliš da nisi, ti se izdigni za svega i pokaži da ti nisi kriva, odvoji se ili radi ono što hoćeš da radiš. Pa kaže ona, ja želim da budem pored njega. Pa budi onda pored njega. Ne razumijem. Sama pravi sebi situacija upravo zato što je mlada, što ima 21 godinu, 22, dobro. I što ne zna šta je s našim. Ona uopšte nije, ne može da se odluči. Da li hoće, da li neće, koga da sluša. I svako utiče na nju. Svaki komentar je totalno obeznan i po tome vidiš da nema iskustva. Evo, pričao sam je ja sam imao intervju na početku s njom. Pa evo i sad ti si jednu stvar rekao, ali evo kad smo dotakli ove trojke, hajde to malo da izanaliziramo, jer to je ipak nešto što je bilo osobina cijele ove priče. I zaista u jednom trenutku je došlo do eksplozije. Yes. I do analitike. Yes. Ja koliko se sećam, u prvoj fazi dugo je bilo ok, zaljubili se, to je to, da. Podržavamo da. Vas. Nije savršeno jer je ispred, moglo bi bolje, ali kao Bože moj, odjedan put se okrenulo to sve. Da. Jedina rasprava nam je bila... Kako ti to iznutra vidiš? Ajde, okej, javnost, nema to sad, ali evo iznutra. Gledalci koji gledaju ovo znaju da sam ja pre desetak dana se probudio ujutru i da sam rekao kako sam ležao, nisam mogu dugo da zaspim, da sam se pitao šta je to nas zaslepelo. Da smo mi tako to mirno gledali, da, na primjer, Sloba ima devojku u realitiju, da mu žena leži 5 kreveta, 10 njega žena koja ga je ispratila. I u tom momentu se nešto u meni preokrenulo, ali ne protiv Lune, nego protiv te situacije kompletne. Ja sam sam bio taj koji se borio i za njihovu ljubav i štitio sam Lunu od početka. Ja i dan danas savjetujem Lunu, ali ne mogu da je štitim kad ne može sama da se odluči. Ali svi su okrenuli, to je tačno, svi su okrenuli protiv nje, za sve je krive što god se desi, a njena izdržljivost je sve manja, tolerancija je sve niža. Stepen tolerancije, tako da danas smo sve vidjeli šta je i stvari koje su benigne, koje se neko obrati, ona to teško podnosi i dolazi do blagu nervnog sloma. Mislim da nemoćna je više, ne može više se nositi s ovom pričom. Da. Kristina deluje vrlo odlučno što se tiče razvoda. Kristina deluje odlučno, peva po cijel dan vežda za Drugoviziju. Pa, sada vidim Kristinu s početka. Ovo je ona Kristina koja je došla ovdje i nas uverila da ne voli Slobodana i da ga je hiruškim putem izvadila iz srca, kako je rekla. Sad je to ponovo ta Kristina, neka puninim očima se vidi da je spremna da se različe sa njom. Misliš da je to to? Pa ja mislim
da poslednjih dana je počeo da se vodi rat upravo između njih dvoje. To do sada nije bilo da se vodi rat. On je više ne bira reči koje koristi dok se njoj obraća. A na kraju sve kad se sede, uvek je Luna kriva za sve. I baš slušam komentare i pokušavam da ne optužujem nikoga konkretno, da ne osuđujem, da ne napadam. Međutim, slušam sa strane komentare, slušam pitanje novinara, slušam pitanje gledalaca. Luna je, svaki njen pokret se prati i osuđuje. Svaki njen korak načinje u toj trojci se osuđuje. Jer ona od samog starta je ta koja je učestvovala direktno akterka je prevare. Nemoralne stvari koje je urađena prvi put u istoriji reality javno na televiziji je neko prevario svoju ženu. I ušao u vezu, žena ušla, on spava sa drugom, vodi ljubava, žena mu su, to stvarno mi ne znam, mi smo bili zaslepljeni. To realno ko podržava... Ovo će biti zanimljivo gledati kad dođeš, kad prođe sve, pa ono kao... Realno, Ogi, kad razmisliš ko to podržava, on stvarno je iznad vremena. Treba imati čuku pa gledati te stvari. Kakva god da su oni odnosi imali, ona je njegova žena koja kasnije priznala da ga voli, evo sad je pristala na tu njegovu igru. Međutim, u ovoj priči se najviše Sloba pogubio. Sloba se pogubio, ne znam na koju će stranu. Ja gledam kojim očima on gleda Kiju. Kaže, se vidi ta neka toplina. Ne može, on ne može da bude oštar previše prema njoj. Ne može, krene on. Mršne je li tamo vamo neku blagu psovku koju uputi. Međutim, ne može do kraja da ide da bude baš tako oštar. Kako bi se, na primjer, sa mnom posvađao ili sa nekom za drugarkom. Tako da, jednostavno, on se izgubio i više i on je nemoćan. Postali su nemoćni, ona je sad najmoćnija od svih njih. Kija. Ona je dobila tu neku snagu i kaže da je čak i Andrija poručio da nije verovao da je to tako borbena i jaka. I ona verovatno sa time vodi, razmišlja onako o novom životu. Ja sam je danas pitao, ako si stvarno odlučila da više, kažem, ne interesujemo uopšte. Kako to tako možeš da presečeš, kaže, znam ja zašto. Nevjerojatno. Vjerojatno i oni kad se pogledaju znaju neke stvari i vidiš da stalo govore nemoj da ja, nemoj da ja. I to će biti do kraja, nemoj da ja. Da. Očigledno. Sara i Teodora? Pa to je netrpeljivost koja od početka postoji između njih dve. Izvinjam se, baš je danas Goca rekla da je Sarina majka rekla da je ja napolju, dok su bile, napolje što kaže Goca, dok su bile da je žao što se Teodora nije družila sa Sarom, nego sa Lunom. Da je očekivala. Znači, samo u startu njih dve nisu postale bliske i odmah je tu došlo do neke netrpeljivosti. Međutim, Goca kaže da ta netrpeljivost i Teodora kreće od toga jer je Vojke prvo snimio spot sa Teodorom. I možda ona ima sumnje da je se Teodora njemu sviđala pre nego što je vidio Saru. I uvek je ta neka ženska sujeta, ne samo pouzdanje, razlog kada se dve žene, da ona su rekla takve stvari na drugoj. Rekla joj je Teodora, Sara je prvi put rekla Teodori da je ona nešto zvonu najveće zlo ovdje u kući. I onda neke šifre su cifre pominjale, ne znam, tako neke tajne među njih dve. To su mi ostali zabezeknuti. Ja se nisam odmicao njih. Ali Teodora kaže da ne zna o čemu ona priča, Sara tvrdi da zna i da će to iznad kada izađe napolje. Tako da, posle ovog realitija, ljudi moji, pratite medije, pratite pink.rs, bit će tu svašta izgleda i posle ovog. Pa vidi šta se sve preti i šta se očekuje. Svi prete u spolješnom svetu. Znači, ovo će izneti, ovo će priznati, ovo će reći, tako da možda da ih pozoveš sve kod tebe u emisiju. Pa vidjet ćemo, sigurno će biti. Kako kojno što da kaže, pa da. Pa ne, ja sam to i rekao što se tiče moje emisije. Ovo je bilo zaista presedana ova sezona i da se ovako radili zbog nenormalne popularnosti i toga što je plusiralo. Ništa drugo nije ljudi ni zanimalo. Ali tek će moći da se priča jer ja, ipak su moja pitanja često podređena ovome ovdje i ne sam da izađem van okvira da ne bih uticao možda. Tako da prava pitanja ja čuvam kad se ovo prođe. Ali po završetku ćeš moći, naravno. Tako je da mnogo toga. Da manipulišeš sam sa situacijom. Tako je i nešto što ja mislim da kažem i što bih imao da pitam. Sanja i Andrijana. Sanja i Andrijana, pa večera smo ovdje čekali MP3 nešto da vežbamo za sutra i prišla je Andrijana dok smo Sanja i ja stajali ispred i obratila se nama oboma, i meni i Sanji, i učinilo mi se da je tu nekako došlo do tog primirja od kako je pismo, afera pismo bila se dogodila, tako da mislim da će ta situacija, ova stagnacija i mirovanje
Mira faze za njih dve do kraja tako ostati, da tu neće biti nekih promjena. Andirana želi svađu sa njom, Sanja ne, Matora je tu da ukoliko Sanja skoči, Matora će skoči 10 metara još više i da napravi tu priču, jer Matora je ta nekako koja diže tenziju u svakoj raspravi koju Sanja uđe. Ona se ponaša zaštitnički, upravo kao što se Anđelo ponaša prema Teodori, kao što se Vojke ne ponaša prema Sari i to je to, bili smo da Vojke jednostavno čovjek ne reaguje. Pa dobro, bilo je par situacija. Rekao je jednom, ajde iskuliraj. To je dovoljno. To je dovoljno. Vidiš ti možda u bazi sukoba između Sari i Teodore Vojke, nešto iz prošlosti, možda od njega kreće lepi rojetan kad ovdje ko zna šta on krije. I Goca napominje da je ljubomorna Sara kao na Teodorinu karijeru, koju ona već napravila na polju, neku tu priču, i 6 pesama koje ima, koje se zavrtela, donekle već tinejdžeri poznajte njene pesme i realno je već zvezdica neka na polju i da je Sara ljubomorna na toj. Što je došla iz druge produkcijske kuće, što nije bila u Pinku i Zvezdama. Svega to ima pomalo. Žene su čudo. Bar smo ovom realitiju pokazali da su žene čudo. Dobro, što se Kije tiče, rekao se malo preti delo jako i sve živo, ali ima trenutaka koje vi ne vidite, a mi vidimo da ona i plače. Pa, ako misliš na izolaciju, ovo sada posljednji put je plakala kada je saznala da su se na svadbi kod tog dotičnog gospodina, pre 4 godine Luna i Sloba jeli pogledima. I to je nju jako zabolelo, jer tada je ona radila i poslije to ispričala zašto je plakala. To je direktno pogodilo, jer nju pogađaju sa stvari neke koje se dešavale dok je ona radila, dok se ona borila za... Dok je radila, kako kaže, posao koji ne voli. I dok je zarađivala odličan novac za njih, a on je sedeo u kući, eto je išao po tim svadbama i po tim izlazio po klubovima i gledao druge devojke. To nju sad boli i sve više sumnja da je ta priča između nje, Lune i Slobe još od tada započeta, da to nikad nije bilo kraj, da je on stalno imao nju u mislima. Čim je on tako lako ostavio taj brak iza sebe i sve, tako je lako krenuo sa Lunom u priču. Da, da, da. Dobro, to jeste nešto o čemu se može pričati. Da, pa je dobro istražiti, dobro, jer nevezatne priče, ja sam pričao o tome ranije, ako neko uđe i ostavi sve što je imao tako brzo, to znači da je ili to mnogo nije valjalo, ili je to već bilo negdje na pola puta. Da, on je. Ali Sloba je kontradiktor, mrzim tu reč. Juče ujutru je rekao da se kaje, prekoče, izvinjam se, kad smo dobili pismo da kažemo zbog čega se kajemo. On se kaje što nije završio, nije priču završio sa Kijom pre ulaska i doveo je u stanje da bude bolje ili gore. Znači, i on, znači, mogo je da bude i bolje i gore, da su se pozabavili svojim brakom. Da. Znači, on ne misli da bi to otišlo u propast, ali Luni je to tako predstavio. Da. Luni je predstavio kao brak koji, malo te ne fiktivan, ja ću uzeti tu reč, to nije rekao, ali kao da je samo na papiru i da to samo čeka da se razreši. Zbog toga je Luna tako opušteno ušla u tu priču. Ali jeste to. On je njoj dao sigurnost. Ali pazi, to kad sve eto zanemariš, jer nebitno ako se setimo ko uđe javno tako nešto uradi, lako znači da je, kako ti kažem, bio kompletno spreman na to, ili da tu gde si, nemaš nijednu stegu koja te ne ošamari i vrati. Da. Ka tome i da se ti tako prepustiš nečemu. Jeste, ali napravio je grešku što nije to njoj rekao kad je došla ovdje, nego čestitao godišnicu. Pa ona je došla ovdje, mogu da kaže, ja sam se zaljubio, izvini, razvešćemo se i to je to. Ne. Da ne pričam o rođendanu njenom i izbližavanju. Ali kaže, tu nevjerojatna priča. Ovdje se to dešava prebrzo i tako, a on je u karantinu, pre ulaska ovdje, organizovao cveće za Kiju, slao poruke, ljubav, ne volite. Volim te najviše na svetu, planovi za budućnost. Planovi koje sam ja slušao, prisuški ovog krevetu, sve sam čuo, ali stvarno pričao sa njom. Ovo što su prikazali klipove, to je ništa, oni su 5 sati pričali, brate, nisam mogu da spavam. Stalno su menjali destinacije gdje će putovati. Pričali o zajedničku, kad nam krene u karijerama, znači oni to je zajedničko, to su zajednički razgovori, planovi za zajedničku budućnost bili. I on ne može da kaže, on se pogubio, on kaže, ja nisam to mislio. Pa kako možeš to da kažeš svoje ženi s kojoj se miriš? Ne, jednostavno Slova se pogubio, mislim da ni razgovor sa psihologom njemu ne može pomoći. Pa realno, da, zato što on je ovdje imao takve nagle promjene i poteze da je, bukvalno, znači sruši sve što se izgradi i ti ne možeš da veriš čemu si prisustvovao. Za 10 minuta, kao da sruši ovaj ceo naš mali gradić i ponovo ga mi gradimo, pratimo situaciju.
Ne, ovdje će zaista u suštini šta god da se desi u narednih evo, koliko dana, pravi epilog biti napolju i to na verovatno sve. I ne odmah napolju. Kao, tako je. Ne odmah, naravno. Jer dok ti izađeš, pa dok... Dok se presabereš, dok se adaptiraš na stvarni život, realni svet, na svakodnevnicu, na prijatelje, rođake, porodicu, račune, probleme, za lekare. Prvo, koliko će vam trebati da shvatite da niste ovdje, to je tek... Pa, čim dođem u stan i vidim da nemam bazen... Znači, to je to, pa ne, ali ono da ustaneš ujutru, pa gdje je bubica, pa raspored na koji si navikao i da ideš... Pričala Zorana da je kao posveđala se s bratom nešto u kući. Kaže, tako sam demonstrativno izašao napolje i sela u dvorište. Tamo. Kao da je ovdje se posveđao za stolom. I kaže, sela i plače. E, tako da... E, sad ste pitan za Slobu, izvini. Zašto je postavio Lepog Miću za omiljenu ruču? Postavio ga je, po mojom mišljenju, iz dva razloga. I prvi razlog je da se osigura na 7 dana da, da ga neće Mića kiniti i da će biti malo i na njegovoj strani. Međutim, to kod Mića je nemoguće. Mića je nemoguće podmititi u bilo kom smislu. A drugi razlog koji se možda sigurnije od ovog prvog je to zato što Mića Lepi neće doći u hotel da spava tu, bit će sam, jer koji god drugu osobu da je postavio, a malo ih imao pri izboru da izabere, ili su zauzete devojke ili koga da izabere, možda bi došli tu. Lunu nije smeo zbog Kije, Kiju nije smeo zbog Lune. Tako da je izabrao Lepog Miću i kao navodno zbog priča o istoriji, o geografiji, što je Mića stvarno bogat čovjek u tom domenu, ali da priča Sloba s Lepim Mićem, pa šta se radi ovo 9 mjeseci? Klali ste se ovdje za stolom, otvarali lobanje verbalno jedan drugom i sad pričate o... Mić je sve jasno, naravno, ali to je taj njegov potis. Ali kaže, dvoumlje se među mene, Bore i njega. Ko ti je za kraj razgovora, da te pitam evo do sad, ko ti je ovako najprijatnije iznenađenje, tebi lično, ove Zagrebe? Najprijatnije. Ko te ovako iznenadio? Teodor. Teodor? Da. Ona mi je nekako, iznenađenje u svakom smislu. Pozitivno? Pozitivno, da. Ona mi je pozitivno iznenađenje. A Maca mi je onako loš, koliko sam za Maca obožavao, prethodno realitet ona je baš bila. To je to prava zabava. A ovdje to ne postoji. Ne postoji jednostavno, ovdje samo ružne reči, teške uvrede. Nikad to nije radio, nikad. Ovo je prvi realitet u kome to radi. Ona mi je iznenadila me negativno, a Teodora me baš oduševila. I kao devojke, kao sutra da je gledaš kao ženu koju da sve spremna, na sve. Dobro, Milane, hvala ti. Hvala tebi. Čuli ste pregled nedelje. Da. I ove nedelje. Tek poslednji, nadam se. Pa, ne znam. Da. Ne znam, ali svakako neće ih biti još mnogo. A neće. Kraj sve bliže. Ja se nadam. Da, vraćamo se u studio.